Spravite džepove! Ode malo ja už dva metra mogu biti. Ajmo, ajmo i neka dama rodna ravnopravnosti u pitanju, ajmo! Zaboravili smo kupati. Ja sam sebe u Zagarnicu bio više na vlasti. Ape, čusta! Nemamo tanje ribe, nemamo tanje ribe. Hladno li je? Nije agresivno. Ajde, predsjedniče. Možete isto, možemo isto. Hvatite se kako god, nećemo se, mi gledamo malo komplikovano da nam se daju puno. Prekuda da uđe još jedno. A može da se okupamo. Kasni. Damo malo vremena. Bravo, ljudi! Opa!